Upravo je završena svečana liturgija pred Badnje veče, ovde je zapaljen badnjak u Pazarskoj crkvi. Vaša poruka građanima koji su se i ovoga puta zaista okupili u velikom broju, pored ostalog zahvaljujući povoljnim vremenskim prilikama? Jeste, ove godine je zaista neobičajno toplo vreme. Ako se setimo, prošle godine na ovom mestu smo davali izjavu kada nam se dah ledio, bilo je minus 20, ako se sećam, sad je desetak stepeni. I drago mi je što je puno ljudi prisutno, što je puna crkva. Želim svim hrišćanima i svim građanima Pirota da čestitam Badnje veče i sutrašnji Božić. Porukom mir Boži Hristos se rodi. I voleo bi da takav mir bude i u našim porodicama i u celoj 2018. godini, da bude lepa i uspešna godina za Pirot i za sve nas. Mi pokušavamo da kroz negovanje tradicije okupljamo ljude, da te iste tradicije prenosimo i u svoje porodice i da tako širimo jedinstvo i mir među građanima Pirota. Malo čas kada sam bio prilikom paljenja badnjaka, pored samog badnjaka, čuo sam čovek iza mene koji je rekao koliko iskrica, toliko ovčica. Šta biste vi rekli? Da, to su stare one izreke, koliko iskrica, toliko ovčica, toliko parica, toliko stoke u torovima. To su izreke mudre, ja bih nadovezao na to, toliko i sreće za sve Piroćance.